Pozdrav moj dragi gmin, dobrodošli mi svi u još jedan video. Naravno, krećemo sa novim mesecom, krećemo sa novim Project Polish update-om. Iako sam happy, zato što je bilo giga mega napretka i kako god ja to doživim, ja sam jako sretna žena. Neke sam manikire snimala, to ću vam postavati video ovde negdje sa strane, ili nemam pojma šta, čisto da vidite malo bolje na suncu, kako izgleda boje i šta znam, to mi je sad kao neki novi fazon, jel? Kako se setim, imam vremena, izađem napolje da usnimim i pustim na Instagram i sad ću vam video za ovaj video. Video za video, mislim, ludilo. Pre nego što krenemo, na očima imam Thirsty paletu, Jeffree Star, i na ustama imam Too Faced Melted Gold, Liquified Gold Lip Gloss u nijansi Pure Gold. To je ovo čudo ovde koje obožavam. Vidi kako dobro. Gle ovo. Oh my god. Predobro je. Moram ovako da se ne baca taj gold. Znači ovako, imam stvarno dosta stvari, kao i znate što sami, kao što i sami znate, imamo znači ova dva moja točkića, koja vam pokazujem. Krećemo naravno od prvog, ja ću sad da vas fokusiram ovde bliže, ali tako, da ne bi bilo zabune. Znači, krećemo od moje omiljene bojice, a to je 20 Blush Berry. Nisam je koristila, čuvam je naravno za bolje dane, čuvam je za jesen, prelepa je, obožavam je, znate da je volim i mislim da ću je koristiti u toku sljedećeg mjeseca nekako, imam neki osjećaj. Zatim, naravno, moja omiljena Running in Circles, i tu imamo, dragi moje gmine, žešći napredak. Pogledajte ovo. Oh my god, znači predobro, jako sam happy, zato što ovo je u stvari najširi deo te bočice i tu je u stvari najteži napredak, najteže ostvariti napredak, tako da u suštini nadam se i to možete da vidite. Da, evo vidi se ovde, znači to mi je stvarno, diđeš. To mi je baš onako success i jako sam srećna, to što jako volim ovu nijansu i stvarno volim što je koristim. Sljedeća je, znači ovo je bio Running in Circles, sljedeća je Blue Bells Ring, to je ovaj koji imam trenutno na sebi sa metallic finishom. Ovaj, to je onaj koji izgleda užasno u bočici, ali kada ga namažeš je predivan. Vidi kako izgleda u bočici, odvratno. Tako neki metalik, mrljavo, sve niš ne valja. Uglavnom imam ovaj fin mali napredak. Obzirom da sam ja u bočicu krenula odavde, znači ono full size, stvarno sam zadovoljna dokle je stigla. I ima tu još long way to go, ali ono. Idemo dalje. Troši se. Volim ovu boju, što je stvarno all year color. Znači, možeš da je nosiš i zim i leti, tako da stvarno ne strahujem za nju. Zatim imamo City Smoke 73, koju nisam ni pipnula, to što je ovo zimska bojica, ne interesuje me trenutno. Zatim imamo dve, znači Mod Gold. Ne, ovo je Mod Gold od Avona i ovo je isto od Avona Gel Finish Glimmering, jel tako? Nje dve sam potrošila, to znate još od ranije. Zatim ovdje imamo napredak. Ovo je znači Flormarova nijansa 394, Golden Orchid se zove. I ovo je moj trenutni progres, znači u ovom laku. Ja sam jako srećna, zato što ne znam, neko vrijeme uopšte nisam ovu boju pipkala, ne znam zašto. Sad mi je brutalna, jako izgleda gadno u ovoj bočici, odvratno izgleda, vidi, nikako. Ali, vidjet ćete video, kad namažeš ovu boju, predobra je, znači pre obožavam. Zatim idemo dalje na Coconut Kiss od China Glaze, to je ova ljubičasta. Imamo neki mini napredak. Ova bojica je onako dosta šir i stvarno ti treba 2-3 kouta da pređeš ono kao minimum. Koristit ću je za neki ombre, to nekako imam neke planove, ali nešto nisam, nemam pojma šta mi bi. Zatim imamo Morgan Taylor, koji sam prošli put ostvarila ovaj napredak. I to je bilo sve što je Morgan Taylor video. Moving on. Imamo Ruby od Avona, znači Magic Effects, to je ovaj ovdje teksturalni lak i imamo baš veliki napredak. Vidi šta sam napravila, jako sam ponosna na sebe. Evo kako od nazad izgleda. Yes! Jako sam happy. Stvarno,
žešći napredak. Ja ne volim te teksturalne, ne volim taj završetak kad onako nokat, onokat to hrapavo, ja ono, krinđuje mi mozak, ali ovaj, rijetko da, Aj dobro, možda ostavim jednom, ono, nije baš da uvijek stavim top coat, ali stvarno, u većini slučajeva stavim top coat od gore. Zatim imamo Snow Globe, da. Snow Globe koji je pokošen, kosili smo travu pa mi zvoni u glavi, potrošen. Zatim ovo je China Glaze, ovo je neka, kako se zvala ova boja, uvijek zaboravim. Kako ne mogu, dečno, me to nervira. Uglavnom, i taj je isto potrošen, to ste mogli vidjeti naravno u ranijim update-ovima. Zatim, ovdje imamo, ovo je Makov u nijansi Formidable, koji mi je u fioci. Znači, ovo je Formidable, gde, evo ga, Formidable, ovaj plavi Maybelline i ovaj ovdje brown su mi u fioci, zato što sam ih ostavila za jesen i nisam ih sad izvadila, znači stvarno nemam nikakav napredak tu. Ovo je Pure Joy China Glaze, on je potrošen. Ovaj ovdje mislim da je otišao, ovo je Fairy, to je ovaj mini, on je otišao u prošlim, mislim da sam ga od prošlog update-a pa do empty za prošlih potrošila i to je to. Evo ga. Ovako izgleda. Tako da on je otišao i ovaj sam pronašla, zove se Mosaic Madness, znači uvijek zaboravim. To je ovaj ovdje, gdje je? Ovaj ovdje plavi. Ovo sam sad iščupala iz kutije, ne pitaj. Zatim, znači ove zimske sam ostavila, Pure Joy ste vidjeli, potrošen. E, ovo je novina, znači od prošlog update-a. Ovo je ovaj Debbie Color koji je bio predivan kao neka fairy color. Ovo je bio njegov napredak. Znači ova bila crtica je bila posljednja i to je bilo to. Znači ovaj smo mi ne potrošili. Predivan top coat, predivan, obožavam ga, prelep, prelep, prelep. I ovaj, ne znam, možeš da ga nosiš na obične nokte, to je onako, jel, providno sve. Možeš da ga topuješ tri lejera, da bude full on, neki onako lilac, duohrom, pun glitera. Možeš na tamne, lako je brutalno nešto. Tako da to je promjena od prošlog update-a. Zatim ovdje imamo Sterling, to je odavno potrošen. I to je to što se tiče prvog točkića, zimskog točkića Gmine. Znači ultra, giga, mega sam happy. Stvarno je dobar napredak, dosta stvari je otišlo. Mislim da što se tiče ovog točkića, mislim da pucam dalje na ove Running in Circles. Definitivno se kladim na njega da će on sljedeće otići odavde. Možda Coconut Kiss. Ako mu ga dam onako baš žešće. I mislim da ću početi opet da koristim kako se zove? Blush Berry. Da, Blush Berry. Mislim da sam se uželjela ove bojice. Ove ostale ćemo polako da onako gulimo. Ali to je otprilike neki... E, pa da, Ruby. Ruby će otići 100%. Ruby 100%, znači to znam sigurno jer je ostalo još malo i to mi je nekako plan da stvarno da sljedeći put sve te lakove kojima je ostalo još ovako malo da ih stvarno onako pritisnem do daske i da to krene. Zatim, Gmine, imamo dalje novi wheel, to jest ne novi nego summer wheel, ovaj letnji točkić. Ništa nije otišlo na njemu, ali imam žešće napretke, tako da sam jako jako happy. Od koje bojice smo prošli put krenuli? Od žute, ili tako? Da, ajde, znači 730, ovo je Tropical Spirit od Nailfinity Max Factor. Pogledaj ti ovo, koji je ovo napredak Gmine? Znači koji je ovo napredak? Čekaj, nije mi to poza, znači moram ko kaži prstom da vam uperim. To je nijansa, a ovo je napredak. Ovo je ultra, ultra sheer formula. Ali predivna, jedna egipatska, onako zlatna boja, fantazija, obožavam ovaj lak, obožavam ovu boju, ostalo još jako, jako malo. Tako da definitivno ovo će također otići do sljedećeg update-a, to mogu da potpišem. Zatim idemo dalje, idemo sad na ovu stranu desno. Ovo sam nosila pre neki dan, ovo je Flormar Pearly kolekcija. PL384. Evo ga, ovako izgleda. Tako se zove i ovo je... Teško se drži ovaj poklopac, glupavi. Ovo je napredak. Malo mi se... Sjebala ova crtica, ali dobro.
Ovo je napredak, jako interesantna, divna. Ovo može biti kao neka Christmasy color, ali može da se nosi i leti. Jako je vesela, onako narandžasto crvena, nešto na taj fazon. Tako da zadovoljna sam koliki sam napredak ostvarila. Zatim, predivna Manhattan, znači obožam, beautiful se zove nijansa. Evo je ovdje, predivna je letnja, vidi kako je dobra. Predivna, predivna, predivna. Ove, ovako izgleda i ovo je napredak. Ja sam ultra giga mega zadovoljna i ovo mi ono kao trošim, ali ono žalit ću kad potrošim to što je predivna bojica. Obožavam je. Mada imam neke čajne glazamene za nju. Zatim, ovu nisam ni pipnula. Ovo je Catrice Oysters and Champagne. Evo je ovdje. Nju ću da navolim sad u sljedećem periodu. Ne znam, nešto mi išla na živce, ova tekstura, nisam bila raspožena. Zatim imamo ovaj koji sam ostavila za zimu, čaj na gliz, prosto kako se zove. Zatim imamo ovaj koji sam oljuštila. Znači, mine, bit ćete ponosne na mene. Zove se 01 Hello Holo by Essence. Vidi šta sam uradila. Gledaj, dva puta sam ga mazala i to sam ga onako, ne, više puta. 2 do 3 puta mislim da sam ga namazala i ovoliko je otišlo. Dobro, obzirom da stvarno imam jako dugačke nokte trenutno, ne čudi me, ali je bilo predivno. Vidi kako je dobar holo, gledaj ovako kad uradim kako je brutalno. Znači ovdje je ostalo još malo i to će sigurno otići do sljedećeg update-a. E, zatim imam ovaj divni Kiko 389 koji sam dobila od Selvije. Jako lijepa bojica, obožavam ga, vidi kako je divna, prava letnja mint, ne ono ludilo, ludilo mozga, pogledaj ovo. Tako da, mada sam kontala da polako počinje da bude onako gupi i da se onako kao neki lepak pravi, tako da mislim da ću morati malo da ga rastanjem, što će naravno usporiti napredak, ali bože moj. Zatim idemo dalje, znači ovo je sljedeći, ovo je moj lak koji sam ja pravila. I zaboravila sam kako sam ga nazvala, ali dobro, napisat ću ovdje na ekranu. Njega nisam ni pipnula, ne znam zašto, ali više sam nekako išla na ovaj koji fiš, ovaj neon, ovu varijantu. Koristila sam ga sa, pravila sam ombre sa njim, sa jednim Maybelline žutim lakom koji imam. Vidi, ovo je toliko neon da ne može ni da se, ne prihvata ga kamera. Mat završnica i zaboravila sam da napravim ovaj napredak malo samo ispod, ali ne vjerujem da se to sad vidi. Možda se i vidi. Jako mali napredak sam ostvarila, jer sam ga samo jedno mazala. Zatim imamo ovaj crveni, ovo je Debbie, koji ima jako lep ovaj napredak. Desi bre, okreći se. Evo ga. Znači, ovo je bila neotvorena bočica Nova Novcijata. I ovo je moj napredak za ovaj prošlih mjesec dana. Ja sam zadovoljna. Jako mi uveseljava ova boja, prihvatila sam skroz crvene boje, to je novina za mene. Tako da ono, super iška. E, ovo je broj 77. Znači, ovo je Color Show 60 Seconds Maybelline 77 je nijansa. Prava baby pink bojica. I fin je napredak. Nekoliko puta sam mazala. Odlično. Boja, divna. Ja ne znam šta se sa mnom dešava. Polako se menjam. Volim pink, volim, znači, ove crvene, ne znam, nešto se mijenja u meni. Zatim imamo ovaj predivni gel finish od Avona, fin napredak, divan ovaj pearl završetak, vidi kako je lijepo, prelepo je bojica. Ne vidi se ovdje na svoču koliko se vidi na ovo, nestala nam kartice. Ovo kad uradim, pogledajte kako tu bude taj divni pearl, vidi ovaj finish, predivno izgleda. Jako je, jako je lijepa bojica. Zaista je prelepa. Zatim posle nje imamo ovaj koji prošli put nisam znala njegov identitet. I izgleda ovako. Evo ga. Divna, predivna. Ja mislim da je ovo jedna od najlepših Nude Avon nijansi iz ove Nailer Pro kolekcije. Evo, znači, moj mali napredak. Zaboravila sam da ga obeležim. Jedno sam ga samo namazala. U pitanju je znači nijansa koja se zove Naked Truth. Naked Truth. Oh yeah. Jako je lepa. Baš je lepa ova nijansica. Znači, nema toliko peska u njoj. Nije onako ono da ubija od te, od sivila, recimo kao što bi bila nude. Sad ću da vam pokažem. Evo ga, recimo kao što je chinchilli. Vidi ovo, koja razlika. Znači, pogledaj koliko je chinchilli. Ovo je isto nude, znači uopšte nije u intenzitetu, se ne razlikuju, samo u pepeljastosti. Znači, koliko ovdje ima sive, ovo je baš onako topla.
topla nude nijansica. Tako da ovaj mi jako lepo stoji na nokte i na nokte. Jako mi lepo stoji na nogu. Ide mi u sten i to mi se jako sviđa. Ovaj formar nisam stigla da je koristim. Nisam, a htjela sam. 011 Tender Salmon. Divna bojica, nisam. Nisam stigla, ljudi. No. Zatim imam ovu koju sam također sama pravila. Sve koje sam sama pravila napisat ću vam naslov jer sve sam pozaboravljala. Evo je ovdje, imam dobar napredak. Koristila sam je nekoliko puta. Jako sam dobru boju napravila. Ovo sam ultra ponosna sobom. Predivno stoji. Mislim da je ona jedna od onih univerzalnih movi tonova. Prelepa je i imam baš onako fin napredak. Zatim posljed nje, ovdje imamo dosta veliki napredak, ovo je K30, jedan od mojih omiljenih, 06 Call Me Princess, vidi ovo, predivna, i vidi moj napredak, gledaj ovo, znači razbila sam ovu bojicu prošli mjesec. Jako sam ponosna na sebe, mislim da sam je otprilike 3 puta mazala i to je napredak. Zatim imamo ovo, znači ova je, ova će mi biti pakao. Uopšte mi se ne sviđa kako mi stoji ova boja. Znači, izgledam kao mrtvak iz sarkofaga. Nikako mi ne stoji i ne znam šta ću od gore da stavljam i s čim ću da je topujem. Predivna je, predivan je kvalitet, formula Morgan Taylor stvarno je odlična. Plava, baby blue, više onako nasiva sa nekim zlatnim podtonom kao taj duohrom. Ljudi moji, ovo meni grozno stoji. Užas, užas, znači... Ne znam, znaš kad sam razmišljala da li da je menjam, da li da je zamenim za nešto, vidjet ću još, nisam do kraja odlučila. Bilo mi je glupo rekojica kad sam je već stavila, ne znam šta ću, stvarno, uglavnom imam napredak, koristila sam je da bih utvrdila koliko je grozno. Od početka bočica, oni pune full on, tako da to je to. Zatim imamo još jedan iz moje radionice koji nisam ni pipnula, to je ovaj, divna zelena bojica, ali eto... Ovaj nisam bila inspired, također još jedan, to je ovaj metalik od Avona, također njega nisam čačnula, ovo je petal metal, mislim da se zove, ne, platinum petal, je nijansa, zatim rose gold, evo ga ovdje, koji uopšte nisam, to je mineral crush, predivna nijansa, ali nisam stigla da je koristim, zove se rose quartz, također nisam ni pipnula, je li tako? Jeste. Tako da u suštini, gmine moje, moram da vas... Oh my god! Znači, ne znam, jednostavno nisam uopšte dobro setovala ja vidi ovo, molim te. Pa ovo ne može da se popravi, bre. Jako je toplo, znači topim se. I kao što sam rekla, planove za prošli, tako ću i za ovaj. Znači, što se tiče ovog točkića, mislim da definitivno znači će otići ovaj Nailfinity, definitivno. Potrudit ću se da, znači ovaj će također otići Hello Holo, a potrudit ću se da ode i ovaj Princess. Mislim da ću da radim dosta i na ovom Miniautiful. Radit ću i na ovom Oysteru, definitivno. Definitivno ću ovaj Pink, gdje je? Evo ga. Ovaj Pink. Da, ne znam da li će više od dve nijanse otići za sljedeći update, ali mislim da ću raditi dosta na ovom, zato što stvarno me baš inspirišu te vesele boje i neke nisam ni pipnula lakove. Tako da to mi je onako, fokus mi je na ovom točkiću definitivno za sljedeći put, ali svakako sam ultra giga mega happy i prezadovoljna i mislim da više sam ovaj mjesec prošli radila onako da kao sad dotaknem svaku i da koristim što više nego što sam se ono kao komila sad ću ovu da potrošim do kraja. Što ću da uradim sljedeći mjesec, u toku sljedećeg mjeseca. Tako da to je to, to je to, dragi moji mine. Nadam se da ste mi uživali, nadam se da panujete. Pozdravljam puno Anna Styles koja radi ovaj tag, naravno i moju Zoku i sve vas, Zodoladu naravno, ostavit ću linkove za njihove kanale. Ko od vas radi ove tagove, neka se dole javi, nek postoje link svoj za video, šta god, nemam ništa protiv. Ljubim vas puno, mine moje, vidimo se u sljedećem update-u, uživajte mi, mackajte noktiće. E da, samo kad smo još kod mackanja, kupila sam ove što mi je rekla...
moja draga subscriberka Josefina, ovaj peše, opet mi se vidi, opet ovo ne vredi, ja se topim i nestajem. Ovo je poše, peše, nemam pojma, top coat. Ovo sam uzela u Aleksandru, odličan je, odličan. Mazala sam i ovaj Deborin, ali ovaj, razočarala sam se u ovaj, zato što jako se dokazao da je sporiji. Znači, sporije se suši vremenom, pogotovo kako ga više trošiš, tako nekako bude sporo za sušenje noktima, a treba da je, jel, speed dry formula. Plus, ne ide dobro na ovako neke brokate ili na metalik, učini onako da budu mat. To mi se uopšte ne sviđa, tako da to vam je update za Deboru. A ovaj peše za sad stvarno ono ultra giga mega. Ljubim vas puno, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!